Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Imam bele figure, odmah ću igrati E4. I ovde. Ok, snima. Igram B3. Znači igram ovaj Evov napad. Ovo ide, pa skakač G3 ide. Sad se mora se podsjetim ovo u glavi, da li je to Francuska ili Karo Kan ovako. I sad idemo ovo. Lovac G6, H4. Ako igra H6, igraću i H5 i onda dama E2 i ovog vratim. Sad lovac H7 i dama tu i sad ovog vraćam. Ako dama dođe tu, mogu prvo da rokiram, pa onda mislim da se ovim uzima. Sad ako ne uzme ovdje kao čak i pretnja mata, što je zabavno. Ako odigra neku glupost od poteza, tipa A6, skakač D6 je mat, ali naravno neće se to desiti. Pošto je igrač ipak ima ozbiljniji rating, da, E6 sad naravno ovo ništa uzme samo. Idem ja u veliku rokadu. I sad možda može da me napada sa A5. Možda nisam trebao žuriti s velikom, ali dobro. Tako. Ništa, igram ovdje G4. Sa idejom da možda odmah igram i G5, ne znam. Okej, pretim sad i na ovo. Sad ovo dva put napada. Nisam najsigurniji što ovdje hoću, ali možda da igram ovako. Pa ako uzme, uzimam ovako. Da nastavim sa ovom malom tenzijom, a sad možda mogu i G5. U nekom momentu, možda ne odmah, možda F4 pa G5. U svakom slučaju sad i ovdje, pošto nije krenuo baš da gura pešake, sad ova rokada posle F4 izgleda malo opasno. Ne znam sa šta je plan, ali deluje mi da mora krenuti ovdje da gura pešake, mislim da je trebalo već to ranije, ne znam. Ali sad, koji ja krenem da guram, ne znam, pitanje je ko je tu. Dama tu. Ok, se koliko sad ovo puta napada? Ako uzmem, visim tu. Ako ja igram lovac G2, pa ako uzmem ovako. Lovac G2 sad je čak pretnja i ovo, ovaj šah. Tako. Ništa, hajde, ja ću da uzmem ovo ovako. Pa ako uzme ovo lovcem, uzet ću samo pešakom. Napadam damu dva puta i topom i ovim. Vjerojatno možda igra dama G5 šah. I onda i brani ovog na G7, ja ću samo kralj B1 igrati. Neće to, pušta da uzmem na G7. Ništa, meni je nekako logično da igram prvo kralj B1, ovo branim i dalje pretim da uzmem na G7. Ode u rokadu, majkom, to je F4, ja mislim da viče da bude odigrano, da tu sada igram i ovdje, možda topa ili nekako ili igram G5. Hoće tu,
Meni i dalje deluje da to ja ne želim da menjam, da ja želim ovde po svaku cenu da napadnem. Možda može da igra topa tu, to nisam do duše razmišljao, ali možda mogu i dama C4 tu. Tu lovce igra. G5. Da, to sam rekao, odmah ću ovako. Čak i na B5. Čak i da nemam ovo, da uzmem dama C3, verujem. Pretnja mata i mora da menja dame. Ili da uzmem ovog lovca. Mada onda pada dama, da ne može. Na dama C3 mora menjati, mislim, dame. Sad pretim da uzmem ovde. A pretim možda čak i G6. Da onda ovog. Nisam siguran, ali mislim da je pozicija tu negde jednaka, da se ovo može sad igrati i da... I da možda malo opasnosti ima zbog ovih pretnji. Jer poenta je ako uzme ovo sada, na primjer ja uzmem topom i pretim tu da uzmem, da li lovcem, da li topom i napadam damu. Zato je to uzeo, dobro. To mislim da moram da uzmem, tu nema šta. Ja mislim da bih ovo trebao uzeti topom. I to ću i da uradim, sad možda pretim i H6. Sad ono što je zanimljivo, ako ja igram recimo potez dama C3, ima dama D4 i tu moram da menjam dame. Ali šta ako ja igram topa tu? Igram ja topa tu odmah. Znači pretim tu. Ako gurnem G6, tu je tek problematično, mogu da uzmem, pa onda i ovo oslabio. Tako da mislim da sam sada tu, ko ne grešim, u dobijenoj poziciji. Top G7. Pa uzet ću na G7. Na ovaj šah imam dama C3. Prosto imam sad i neku materijalnu prednost, a imam i bolje vreme, valjda ću ovo realizovati. Kako sad ovo izvesti? Dama C3 verovatno mora. Dama D4, onda to ako izmenjam ovde me napadne. Što ako bih ja uzeo, ako uzmem top F7 visimo ovde, to je problem.
Ako bih ja gurnuo ovo i igrao tu, onda ovaj visi, ali onda mogu i tu. Ne znam. Hajde, doću. Dobro. I recimo sad ovo mogu da uzmem, top F7, tako mi deluje. I onda ako uzmem kraljem, što da ne? Ovo ne može sad da uzme zbog maske. Dva pešaka više. I 3 minuta više. Okej, to moramo uzeti, to nema šta. Ništa, neću to da dam čak, igram e5. Ako tu spusti topa, igraću ovako pasivno, tu topa. A na to ću se vratiti. Sad će malo i vremenski pritisak, ja i ove pešake nišanim, a mogu da igram i... Ovo sad kad beži tu, mogu da ja mislim i topa tu. Kad ide u pasivu, meni to i odgovara. Mislim da je morao ovdje probati da spusti oba, pa da nešto tu petlja ovako. Pa ne dam ni to. Evo, bukvalno ne dam ništa. E sad kažem ovaj visi i tu ću čak i ovako napasti još jedno možda. To ću da uzmem. Hajde i ovog da uzmem. Možda ću čak i ovdje da dajem neke šahove. Ovdje šah, pa tu spustim topa. Ovdje lepo me sad ovaj pridržava. Ovog sam dao do duše. To nisam hteo, ali sam prevideo. Ali nema veze, hoću, uzeo sam ovog, tako da nije ništa strašno. Predao. Hajde vidimo game review. Šta sam ja tu mogao bolje? Mogao sam vjerojatno dosta toga. Ovo je teorija tog Eveovog napada. Kralj B1, rokada, F4, top, ovo nije najbolje. Trebao sam odmah G5, ok. G5, top D2, dama C4, uzimanje, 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 dama B6, top tu, kralj H8, uzimanje, top tu. Da, ovdje je predao.
Ništa. Toliko za ovaj video snimak.